Evo, nastavljamo video. 19 časa. Dobar. Idem dole do... Koji vama želimo. Također. Pravi kauboj, gledaj ga. Idem dole do manastira, imali smo stočić i prodavali smo neki suvenire. Aha, to je danas. Da, da, veliko gospodina, da. Pa nisam ja, ja sam teo da dođem, ali pravo ti kažem... Ma i mi smo slučajno... Nismo ni znali ni mi da ćemo da, ali za iduću godinu možemo da napravimo. Ne isplati mi se, kotizacija bre velika. Ne, iduće godine ćemo da se zajedno da napravimo. Pa kako nismo sad, što niste rekli šta, nije moglo šta, niste znali. No, nisam ni znao, tek danas, tek juče sam dobio telefon tog glavnog. Ko je glavnog? Neki Laz. A gdje sa mnom je? On je u manastiru. Čekaj, nije on, je li svešteno lice? Ne, eto ne znam. Nisi ga video? Nisam, samo su mi dali ljudi telefon. Da nije, pazi, taj čovjek, vidi, moja ulica je ova ovdje, Jelezovac. Da? Udara pravo na žutu kuću s ove strane. Dobro. Mislim, nezavisno od one žute kuće. Da, da, znam, da. Znači, to je čovjek koji je bio nekad. Sljedeći je bio Živko, koji, da li ovaj prozor se vidi na zgradi ili ovaj ispod njega? Ja mislim da je ovaj ispod njega. Živko, jedan sa bradom. Taj je nastradao ovdje, ako sećaš, yes, dugo da, vremena, da, iz autobusa, kad je izlazio, žurio, prelazio ulicu. Juče ženu udario neki, bio parkiran kamionom na stanici i u rikvert i obori ženu. Gdje, ovdje? Ovdje. Šta? U rikvert. U rikvert si idiot i obori ženu, čoča, puna stanica bio. A gdje, s ove ili s one strane? Ja mislim da je s ove. Ovo je vam. Supoga mi je pričala, ali ja mislim da je pa sa... Pa da, s one strane, pa možda bude i s one, zavisi... Ovo, ali pazi, policija je jedno vreme kažnjavala. Ja stvarno te ljudi ne razumijem. Koga? Ko pa, parkiraju. A, to, nema to, nema veze. Evo, pogled gdje je stalo, vidi. Da, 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 pa evo i ovaj. Ne, ne, ovaj, ovo me bi uzao na 2 godine auto. Eto. Na 2 godine bi mu uzao auto. Da. Jer nije obezbedio prolaz putnika. To, ne može ni pešaka, kamo li nije u policiju. Ne, a pazi majka s detetom. Ide ovdje i treba, a iza leđa je dolazio. Da, da, da. Majka s detetom. Plus toga, majka neki put vodi dete pored sebe, a gura drugo. Kako će joj proći? To jeste. Ja ih pitam, Ne, mi moramo napraviti nešto povodom toga svega za... Da napravimo neku kritičnu masu. Kako ćemo to da izvedemo, ne znam. Da postave i da renoviraju ove stubiće, inače ćemo da postave još. Jeste, jeste. Od moje ulice, dole do... Tačno tako. Do škole... Sve. Da vidim nikoga parkiranog bre na trotoar. Tačno. Neću da vidim. Tačno tako. Jedino ako se neko parkira, i to treba da plati kaznu, ispred svoje kuće. I tačno, i to. Kad je prostor. Zašto? Zašto on meni tvrdi? Kaže, to je moje. Ma, ko je bre tvoje? Nema, teoretično. Ko je tvoje? E, dalje da te ne... Ovo je 47, dobro, ide tamo ajde, polako. Ajde pa se čujemo, ej. Svako dobro. Takođe. Ajde, uradi nešto da čujem ja, ej. Važi, važi, zvaću. Imaš telefon? Imam, imam. Ovo je čovek koji je, ja mislim, jedan od retkih u Srbiji. On je poznat duvač stakla. Ti ljudi moji mogu da izduvaju sa staklom šta god hoće. Danas je velika gospodina Gospodinje Presvete Bogorodice, to sam vam već rekao. Ali sam zaboravio da vam čestitam praznik. I... Možda se zove crkveni praznik i treba radovati. Mada i ona je bila jadna mučenica. Doživjela da je ubio sin.
majko mila, Isus Hrist je izgubio život u 33. godini zbog ljudi. I onda ne treba baš da se čudimo što živimo ovakav život. Sina Božijeg treba da treba Bog dovede tu kaznu da umiramo. Da, ljudi, nosim bateriju za onaj telefon na daljinski fiksni i gledam gde mogu ovde da je bacim nigde kontejnera, ali evo taman kad sam rekao nigde kontejnera, evo neki Zutex deo, ovo je sigurno ovde greškom postavljeno. Ali evo, tu je neki šup, mogu tu da bacim bateriju. Mada, baterije treba odlagati u posebne kontejnere, ali ja nigde u Srbiji nisam vidio kontejner za baterije. Ili za akumulatore stare, mada ljudi stare akumulatore nose na buvljak i stvari na otpad i prodaju. Ja mislim da za akumulator može da se dobije 1500 dinara, ali bolje išta nego ništa. Zato i ovi Romi otkupuju te akumulatore, možda ljudima daju 500 dinara, oni uzmu 1000 i to je to. Svima dobro. E sad, da se vratim na te religijske teme, moj otac Rafailo, koji služi Cetinskom manastiru, sad i tu se pominje ostrog vezan za taj manastir, i on je rekao da ljudi koji su stradali za Hrista, dali život za veru i za Hrista, to su veliki mučenici. To jeste tako, ali je lepo rekao da ljudi koji navodno treba da se odreknu cigara i alkohola, oni to smatruju da je to veliko odricanje u ime Hrista,